evo sada zabave za sve nas. Minutika kojima se najzad i mi koji radimo i grešimo možemo i nasmejati. Mislim, sad ću se nasmejati, ali kad napravim grešku onda mi nije sve jedno. A znam da si ti takva, znaš ono je osjećaj koji te prati danima. Kad napraviš neke lapsuse, onda zašto to nisi dobro rekla? Znam, znam. A često ih pravim. I mogu ti reći da me najviše muče kolege iz sportske redakcije zbog silnih onih komplikovanih naziva i klubova, a i sportista. Galatasaraj, Gladbach, Panathinaikos. Ja sam imala isto neki ruski, ali ko će da toga se... To brzalice, pre emisije, to nam služi kao brzalica. Pa da vidimo šta smo to sve napričali ove godine. Mnogi naši sagovornici imaju tremu kada treba nešto da kažu ispred kamere, u strahu da će napraviti lapsus. A ne znaju da se to i nama dešava. Omiljena poslovica, makar nama koji smo izloženi oku javnosti, jeste ko radi, taj greši. Mali ljudi iz kutije ipak nisu savršeni. Da, bliži se sezona. Gde je britanska princeza Charlotte, 9 sedmica stara ćerka prince. I da prosto budemo bolji samima sebi, da. Nije jasno zašto Biko tog pasa držao, jer oni traže obuku. 4 osnovne škole u toj sremskoj opštini žele da pomognu roditeljima i đacima. Vezda je kompanija Trivit lažno oglašavala hleb Tonus. A nakon njihovog uspešnog realizovanja usledio je i taj status, a šta on sve podrazumeva u priči Tamare Bojić. Tako će i temperatura biti u padu. Pa će najviša dnevna, sutra biti 19. Iskoristite ove poslednje i sunčane dane. I uživajte u prirodi. U subotu badavine prestaju na severu, a u nedelju... Ne ide uvek sve glatko. Planiranje je posebno nemoguće kada nas zbune neočekivani gosti i kada ne znamo kakva nas situacija očekuje na terenu. Ostavljeno veoma malo ili čak ni malo prostora. Evo mi dekoncentrišeš, mačko. Vukovarci sa kojima smo razgovarali kažu da upravo to oče, a joj Vanja. I kada si spremna? Okej. Može. Čekaj, sad sam teo da kažem. Ajde još jednom ću se izvini, sad mi nešto drugo palo na pamet. Da kupite voćno, previše priče. Omiljena aktivnost novosađana tokom lepih dana jeste šedanje. Ako se pitate da li snimamo, ne. Najmalo ću bolje. Ono što su mene danas drugari iz dečijeg vrtića Lenjak naučili jeste da se lepo... ajmo što. Ponekad nam je dovoljno da čujemo dobru pesmu i da nam to olakša dan na poslu. Milice, kaži ti meni, da li si ti jutros pre posla izvala svog pasa? Svog pasa, jesi ti svog? Pa ne, ovog jutra su izgleda prepušteni samima sebima. Samima sebima.